The truth. I pa ljudi, dobro došli u novi klip na kanalu. Danas igramo Samp, ljudi moji, pa prvi put igramo Samp. Ja sam tu već počeo svoju karijeru, samo sam položio i zaposlio se kao vozač autobusa, tako da u ovoj epizodi sam planirao, ljudi moji, da idemo da zaradimo neku kintu. Znači da vozimo malo rute autobusa. Nešto imam problema sa Samp, malo mi se kreša, valjda neće danas. Juče sam snimao klip i krešao mi se Samp, tako da... ne da vam kažem da. Idemo sad uzmem vamo rent, autić i idemo do tamo. Vidi brate, vrlo sam. Ok, uzimamo rent, ajde odselaj. Kažemo, a 30 minuta može. Kažemo, nema veliko. Engine. Siđi. Kažemo, siđi. Nismo pali, morate da... Znači, engine i enter i držite gas. Ajde, to, upali smo motor i idemo. Ok, ljudi, tu sam držao ovo, možda se vidi. Stigao sam ovdje, malo sam promašio. Ok, uzet ćemo, nećemo među gradsku, nemam pasoš. Motor ćemo ovdje dostaviti, tako. Ok. Idemo, znači, uzmemo svoje odijelo. Ovdje, znači, idemo, kucamo dužnost. Nisam lepo kucao. Dužnost. Ovo je David YouTuber, znači ako ste gledali malo pre. Kažemo, a da ćemo posao. Sad kažemo, kako se dobro ide. Kupi putnik, valjda. Mamo začekati autobus da dođe neki. Prevoz putnika, ajde da ukucamo. Ajde će neki autobus doći. Da li će? Ok ljudi, evo sad sam uzao ovdje, sad trebate da, on ima neku provjeru, znači treba ukucamo 264 i kažemo sad prevoz putnika, da. Znači idemo gradska 1 i idemo da počnemo, ljudi ne, what the fuck, moramo da ukucamo engine, enter i držimo ovako, idemo. Znači, idemo polako. Ovaj autobus je nešto... Ako mogu da primetim sjeba, ne može se vozi da... Red ne može se vozi, gas. Ovo je dobro, napravimo. Sviđa mi se. Ajmo polako. Negdje ćemo i da... Gle. Gasi se, ne može se vozi. Motor se pokvario, jebate. Čemo, čekam drugi autobus. A evo, popravili. Nije. Čini mi da su popravili. Ma, ovdje ću dostaviti autobus. Kaže... Griš, mogu si se samo na... Tako. Ajde, dajte neki autobus. Da razvalimo ovaj tamo. Tako dajte. Pokvaren je. Igore, pokvaren je. E, to idemo. Uzimamo bus, ovaj čitav. Kažemo, provjera, 251, idemo enter, prevoz putnika. Aha. Enter. Mm-hmm.
Tražimo prijem Sputnika. Tražimo gradska 1. Idemo, ljudi. Znači, op. Idemo polako da počnemo. Znači, staćemo ovdje. Stanete. Kažete, sačekajte 5 sekundi da će putnici ukrcaju. Ili govna, nam nisu tijela, ono. Idemo polako. Rep. Sad sam uradio. Ajmo polako. Znači, idemo polako. Ok, ljudi, idemo, znači, stavili mi se na kameri, nemam blici, upali sam malo sad upalim svijet u sebi, možda me dobro ni sad ne vidite, tako da, idemo, prošli sam jednu stranicu, dve. Idemo polako. Polako, kako volim, kako budala. A polako, idemo, znači. Čekaj, šta mi se ovo zamrzilo, sad koji kurac? Vidimo. Izvijenite ljudi, sad zbog ovo što radim, u klip, ajmo. Rezervoar je skoro... Joj, ne ugori vam, majko. Ništa, polako ćemo, šta ću. Sad ćemo neku pumpu da nađemo. Moramo sad na pumpu, brate. Ne znam koji se putnici ukrcavaju od ovog. Pa šta vam radim ako je prazno? Ja, prking. Moram nađem neku pumpu, brate. Imam 8 litara. Tako da, ajmo ovdje prođemo bolne zupe. Prigavljamo iskreno. Kaže, sad dobijem pare. Da, budala sam. A, budala sam, brate. Da se treba sam da uknemo. Op, ne možu ovako. Čekaj, moram ovako. Jesam debil, majko, rođena. To rešit ću. Polako, okrećemo se. Eto... Zaš mi... Da, ljudi, drugi deo klipa će biti base face. Ja možem i prvi zato što... Telefon me zezza, znači baterija otišla skroz, prazni se... Moram kupim jednu web kameru. Tako da, ljudi, izvinite, sad budu base face, imam pola epizode. Ali, šta da se radi. Koliko stane. 4 litara. Map. Ajde mi dobro da nije cita na pumpu. Gdje imamo brzine pumpa, vraću. Te, ne znam, ne znam čim je gorima. Imam 3 litara. Joj, 3 litara. Čekaj da vidim. Želim ovdje neka pumpa. Ne, a zašto moram se sudarate, bre? E, ima ovdje pumpa. Ne znam. Sad ćemo vidjeti. Sad moram sad da pumpe pa ću raditi na putanju. Znači sam polako. 2 litra. Ima ovdje pumpe, ovdje ćemo sad da skrenemo. I moramo dobiti do pumpe da bi napunili rezervoar. Čika rezervoar je pun, idemo sad znači dalje, vidi budala šta radi. Sad ovdje treba da se krenemo, opa, vidi kako sabija to, šta ti je. Vidiš, nije pun, znači ovo se troši ko ludo, nisam znao da se ovo ovako troši, ali traši se. Ne mogu upraviti što nema putnika, ali dobro, možda nekad putnik. Ima neko, ja sam htio da se vozim, ja sam se vozio autobusom. Htio sam da idem do ovam do autobuske stanice, uf, to sad ovo free, ima nešto. Dobro, ovdje ima dosta vozila, dosta spavnje i sve. Dosta pluginova. Stvako već isto sam pokažem. Pa da, pluginova graze. Idemo... Malo sam promašio sme. Idemo, da, pa ljudi, idemo, ajde sad odrada sami. Joj, da, ovo ne vidim šta, da, ne znam, ne te odizem. Ajde, prvo malo kažem, ajde, zavraću, barem da završim ovu rutnicu. Sad idem, čekaj, da mi označi to na mapi, čekaj. Jeste. Mogu ovo, da. Ili sam trebao... Ne. To sam možda ovdje. Prvi. Ne znam, sad ću se srnjam, ali dobro. Idemo ovo, da. To ću se isključit. Jop. A nemo, ali... Ja ne shvatam ljude koji moraju da se zapucaju u meni. Sjebuka mi. Kamion.
Boss. Boss sam se jebao, eto. Rp. Ne znam kako ću da prijeđem tamo. LDR. Ovdje ću se isključiti tamo. Znači, ovdje se isključim. Malo kršim onda zakon. I popinjem se ponovo najbolji autoput. Tako? Tako je. Bravo, Luka, bravo. Sve čestitke. Čekaj, idemo vam. Ne znam što radim. Ovo je zeljno, to prvi put vozim u tu. Znači, jer sam među gradsku, a onda sam stigao do granice i nisam ništa radio. E, može ovdje, vidite. Opa, miška. Op, super, grok. Vidio ovaj ostio ovdje autobus. Raspomni se autobus, bio nov, pre šta ti je. Sad ovaj da ovdje treba skrenuti. Pa kaže, op. Da, treba sam iz onog smjera doći, sad ćemo se popraviti. Aj, pomeri se čoveče, tu bit ovdje. Malo kršimo zakon, a ovo sam vam prvi put, pošto moram da znam kuda treba da idem, idem. Pratio sam mnogo, ne znam što sam da pratio. Ako ne sačekate, odbićam sad platim. Šta kaže, iskrcani. Ukucanski, a nema žive duše i onom piže ukucani, iskrcani, vrati. Ta. Stižemo ljudi na ovu destinaciju. Malo kao što ćemo vraćati. Vidi bro. Treba vraću se. Adli su mi plati već tako da ne. Ajmo sada da se ovdje okrenemo. Pošto smo kršli saobraćaj. Da kršimo i dalje. Da vidimo kog ćemo mi manija da dobijemo za ovo što smo radili. Mrdni brate, vidim. Šta kaš? Kako? Opa! 2112. Kazneni brodovi je, to je min, to je 200 dolara. Bonus 25, super! Sad ću odvoziti još nekog ruti, onda vidimo da vidimo koliko košta čika kuća. Dobre, šta su radili? Či bože, vozim ovu drugu rutu, evo završavam je sad, znači, ovo sam uzao gradska 2, znači tu je. U sljedećem među gradska moram produžen pasoš, ali ljudi, sad sam ovo gradio pričao, a sljedeću turu još jednom ću voziti. I onda ću u toj turi da vam ubrzam. Neću baš možda cijelu snimati, ali, jo budale, evo je zaboravio, aj sad mi ovdje otvati. Znači imam dva kazna pojena ovaj, tako da može će biti malo manje para, ali druga ruta tako da ne, ko zna. Šta kaže, dobili smo dvije, znači 3000 smo dobili. Bonus 76, 750 kazne i bodovi. Znači imamo bakas, tri, kako tri. Znači sad ćemo vidjeti koliko ćemo para dobiti, znači nam se zrilo u tom timelapsu. Znači stavimo ovdje, imamo jednu ulašku. 3284, super, znači super, znači super. Lep sam vozio, nisam mnogo puta udario, znači trudio sam se i
Eto, sad imamo ukupno 10.000, imamo oko 20.000. Malo manje. Sad želim da sači da odem nekako da vidim do opštine. I da vidimo za stan i tako to. Stan ćemo kupiti. Samo da vidim, znači, da li na to neke rente ulazine ili nešto, jer nemam čime da odem. Možda je ovo moj motor ko zna. Ćemo pogledati. Da li imamo motor? Nije imamo motor. Znači, idemo sada da skinemo odeću. Doznost. Eto ga. Znači. Moramo da sratimo, da ćemo na crticu. Doznost. Eto tako. Pa, ja idem sad uopšte. Okej, ljudi, stigao sam, znači, do opštine, malo sam nešto se zezao, pa onda sam došao. Šta kažeš, salte, davanje otkaza, resa izlazak iz organizacije, fature, patenti, skidanje, zabrana, what the fuck. Komanda, dobro, dobro, nebitno. Čudimo, ko ste stan? Šta kaže? Možda kupi. Možda komanda da ukcem. Šta idemo, šta tu možemo? Bacanje, ostale pomoći. Sad ću vam sve da predstavim pa da se ljudi. Ja ne znam kako moram za sljedeći epizod ću ovo da otkrijem. Pa u sljedećoj epizodi, do sljedećeg epizoda ću skupiti još para, no vratno će nam trebati još para. Ću skupiti još para, znači i... Eto. To je bilo to što ću klipa. Ako vam se svidio, obavezno ostavite like, subscribe i shareujte ga. Na kraju vidjet ćete nešto novo videti, znači novi outro sam napravio, ali vidjet ćete kakav je u vidu videa. Ne, neću vam prišti ništa, tako da... pozdrav, ćao!